Nakon konstitutivne održana je prva sednica novog saziva Skupštine grada Jagodine, na kojoj je bilo 6 tačaka dnevnog reda sa 9 pod tačaka i sve su usvojene ogromnom većinom glasova. Jedna od tačaka bila je razrešenje direktora kao i članova Upravnog i Nadzornog odbora Zavičajnog muzeja i imenovanje novih, a takođe i razrešenje Upravnog i Nadzornog odbora Narodne biblioteke Radislav Nikčević u Jagodini. Hteo bih da pitam na osnovu kog obrazloženja se menjaju i članovi Upravnog i članovi Nadzornog odbora i direktor Zavičajnog muzeja, da li je to na lični zahtev, da li obavlja dužnost suprotno odredbama zakona ili možda nesavesnim radom prouzrokuje neku veću štetu ustanovi ili ako je protiv nekog od njih pokrenut krivični postupak ili možda samo zato što je član Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka je naš koalicioni partner na republičkom nivou. I mi podržavamo predsednika Vučića za sve ono što radi. A razlog za smene direktora je mali broj posetilaca, da oni nisu zaradili ni svoju platu, a 500.000 turista je bilo u Jagodini prošle godine. Ako neko loše radi, procenimo da loše radi, a taj muzej je nekada poslovao pozitivno. A nepravilnosti u radu ćete dobiti u pismenom izveštaju nakon imenovanja vršioca dužnosti direktora muzeja. Jagodinski parlament razrešio je dužnosti direktora Zavičajnog muzeja Srboljuba Miletića, a na njegovo mesto kao vršioca dužnosti imenovao Dušana Markovića. Takođe, razrešeni su članovi Upravnog i Nadzornog odbora Zavičajnog muzeja i imenovani novi, kao i članovi Upravnog i Nadzornog odbora Narodne biblioteke Radislav Nikčević. Predsednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma saopštio je da će od utorka delegacija grada Jagodine 5 dana boraviti u Grčkoj. Da vas informišem da od utorka, od sutra, od 18. je sutra tako, 5 dana boravit će delegacija u Grčkoj, preko 300 ljudi će biti u delegaciji. Za sva putovanja i za ovo poslednje putovanje obezbedili smo sponzore, donatore. Jedan od donatora je i Jedinstvena Srbija, politička partija čiji sam ja predsednik. Od para koje dobijamo svakog meseca na osnovu broja poslanika u parlamentu. Tako da to nastavljamo da radimo ono smo radili pre. Sve ono što naši građani imali, a nemaju drugi građani u drugim gradovima, u drugim opštinama, imaće i dalje. Vama, odbornicima, hvala što ste prihvatili da budete na našoj listi za odbornike. Ono čime se ja ponosim da niko od vas ne zavisi od politike, da njegovo radno mesto zavisi da je on član Jedinstvene Srbije i tako dalje, svi ste vi zaposleni i ugledni ljudi i hvala vam na poverenju koje ste nam ukazali da ja kao predsednik partije budem počastovan da budete na listi broj 1 i nije slučajno da građani ovog grada u mandatima nama dali poverenje 61,9%. Nikada niko od predsednika stranaka, od političara, od kad postoji višestranački sistem, nije u kontinuitetu imao 7 odborničkih mandata, tamo gde živi i gde je rođen i njegov pradeda, deda, otac, moja porodica i tako dalje. Ja sam možda jedini političar koji može da obilazi gradove u Srbiji i da kažem, ljudi, mene su priznale moje komšije.